Pod sloganom da je svaki dan zdrav i bezbedan, u kompaniji Tigar Tires održan je treći po redu porodični dan bezbednosti. Manifestacija je namenjena zaposlenima i članovima njihovih porodica, a ove godine bilo je oko 6.000 posetilaca. U saopštenju kompanije navodi se i da je svaki deseti Piroćanac učestvovao na ovoj manifestaciji, čiji je cilj da na popularan način promoviše bezbednost i unapređuje bezbednostnu kulturu. Kompanija Tigar Tires je, pored poboljšanja tehničkih mogućnosti pneumatika, posvećena i unapređenju mobilnosti kroz aktivnosti u lokalnoj zajednici, kao što je i ovaj događaj, kaže se u saopštenju. Za sve posetioce, a posebno za najmlađe, organizovane su radionice o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Organizovane su i edukacije o bezbednom ponašanju na poslu, zaštiti od požara i od hemijskih rizika, bezbednom radu na visini, zaštiti životne sredine, pravilnom radu za kompjuterom, prvoj pomoći, kao i proceni rizika. U saopštenju ističu da je ovaj porodični dan bezbednosti potvrda snažnog volonterskog pokreta u kompaniji i lokalnoj zajednici. Navodi se da su volonteri sveukupno donirali 3000 sati dobrovoljnog rada i obezbedili da ovaj dan protekne bezbedno i da je prvenstveno edukativnog karaktera. Iz kompanije zahvaljuju svima koji su učestvovali na ovoj manifestaciji i partnerima koji su pomogli da se promoviše jedan od glavnih ciljeva kompanije, a to je unapređenje bezbednosne kulture, kaže se u saopštenju Centra za komunikacije Tigar Tires. Yeah.